Kakva je situacija? Sve ih je čekalo spremno, auto i puno oružje. Ja igram Nebojšu, to je novi službenik koji dolazi na mesto Lazara. I ono što je najuzbudljivije je to kako on zapravo, osim tih prepreka koje su svojstvene svakoj toj službi bezbednosti i novonastali situacija, mora da savlada još i tu dodatnu prepreku, a to je da zadobije poverenje službenika koji su radili za Lazara. On je sada na toj poziciji i Lazar deluje s polja, on je sada unutar službe i kroz epizode vidjet ćemo gde će se oni sastati. Dobro, radim za službu, to je definitivno. Evo i konačno. Polako.